ljudi koje smo nekada u životu sreli, dodirnuli su nas u prolazu svojim činjenjem, onim što su ostavili i što mi treba da pamtimo i ako možemo da prenesemo nekim mlađim generacijama koje dolaze. Jedan od takvih je svakako i Miloš Bročić. Jedan od onih ljudi koje, kako kaže jedna pesma, više ne prave ili ih retko prave. Ja nisam sigurna koliko ljudi u Užicu uopšte zna njegovu životnu priču, a da bismo neke ljude poznavali, moramo da znamo neke detalje iz njegovog života, iz njihovih života, i nadam se da ćemo večeras uspeti bar one najupečatljivije detalje iz Miloševog života da evociramo, a on, ako nas gleda iz neke nebeske kafane, sigurno će večeras biti ponosan na svoje Užičane i na naše sećanje. Mnogi od nas su imali priliku da provedu divne večeri, prvenstveno u gradskoj kafani, da je Brole proveo najveći broj godina muzicirajući. Miloš Bročić je bio jedan od ljudi koji je stvarao užičku muzičku scenu. U nekim vremenima kada se mnogo, malo se znalo o pop muzici, o džezu, o divnom roku, bili su tu neki ljudi da donesu tadašnju avangardu, kao što danas možda mi ne razumemo neke stvari, neke nove stvari u muzici koje dolaze, i one starije generacije tada nisu imali razumevanja za to. Ali u svakom slučaju odigrao je veliku ulogu u životu svojih učenika, svojih kolega i brojnih Užičana kojima je priređivao divne večeri. Ja ovde imam napisan tekst ispred sebe, ali se zaista trudim da pričam iz srca, da se ne držimo neke stroge agende, jer sećanje na Miloša Bročića to ne bi dozvolilo. Drago mi je što je večeras ovde, znam da je tu i srednji Brole, a što je pored mene mali Brole, nekada mali i on danas veliki čovek. Bogdane, drago mi je što si večeras ovde i što ćemo uz tvoju pomoć praktično provesti ljude kroz život tvojeg dede. A ono što želim da mi na početku kažeš, šta je prva asocijacija, tvoje prvo sećanje na Miloša? Prvo, dobro večer. U ime porodice želim da se zahvalim na prvom mestu ljudima iz ove kuće i organizatorima festivala i na ovoj ideji, na ovoj inicijativi uopšte da se jedno večer posveti Brolu. Moja neka sećanja su, da kažem, zaista onako sveža i onako učestala. Prve asocijacije su naravno i uvek muzika, uvek hor, uvek to neko druženje, uvek ruske kape kod Milana na teatru, neki prvi nastupi koje smo imali baš za ovom binom pre neki gotovo 20 godina. Zaista onako jedne lepe, onako čiste i prave emocije. Hoćemo li sada da negde prekinemo priču i da nam ti doneseš jednu pravu emociju jednom pesmom i sećanjem na tvog dedu i njegovo druženje sa Draganom Stojnićem? Prema informacijama koje ja imam, Miloš nikada nije pevao ničije pesme, sem pesme Dragana Stojnića, koga je mnogo voleo i sa kojim se upoznao u Sarajevu, je li tako? Ja opet kažem, to je neka moja emocija i neko moje vreme, nekih 20-ta godina, koliko smo Miloš i ja aktivno se bavili muzikom zajedno. On je zaista voleo i u retkim prilikama kada je uopšte pevao, voleo je i pevao pesme od Dragana Stojnića. Eto, to je razlog zašto u ovoj nekoj našoj pripremi večeras, kada ste me zamolili i kada smo razgovarali da li bih ja otpevao neku pesmu, ja sam se opredelio da to bude jedna pesma koju on jako voleo, Dragana Stojnića. Ajde, da čujemo.
stare ploče i neke davne kiše odbliju. Večeras na dan našeg venčanja pitaš me mila da li pamtim još Veneciju. Večeras s pesmu i staro vino tvoje me oči miluju i piju. Večeras na dan našeg venčanja zavišiš mila da li pamtim još. Jedan čovjek i jedna žena, jedna ljubav sva vremena, dani idu, život sve briše, ja tebe čuvam, volim sve više. Jedan čovjek i jedna žena, dva su tela, a jedna stena. Moja sreća je sreća njena. Jedan čovjek i jedna žena. Zamisliš mila, da vam ti još Veneciju. Jedan čovjek i jedna žena, jedna ljubav na sva vremena. Moja sreća je sreća njena. Jedan čovjek i jedna žena. Hvala vam. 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 Hvala vam.